tako si mali. Šta će ovo policija od mene? Ova policija! Reši! I da skinem helikopter sa revolverom. Crkni, crkni! Čekaj, da dođu blizu. Tako. Olo bre, prestajte da mu ubijate sa puškama. Ima ne spodira, zar ne? Lik je bandit, ladno. Koga je ovo? Da te ovo vozi automatski. Te idemo. Pa policijo. Pečut. Ne, ubio me. Jao. Ubi Bitcoin to. Zašto svi ono padaju? Čak možda ako dođem iza. Da ga prebijem. Crkni igre. Ovo je bicikl je retardiran. Ja sam uništio sve, brat, mili. Kako dobar Ferrari. Ne! To Ferrari. Odakle ti pare da kupiš Ferrari? Rakete! Opa! Ne, Ferrari mi je na vatri! Ne. Ferrari je moj. On ne može i bako vrase da kupi. Ovo svi ne mogu da kupe. Vidi Ferrari, brate. To je mnogo zabavno. Tako je, vladi mi Ferrarija. Let's go sa Ferrarijem. I want to drive a Ferrari. Brate, ovo Ferrari je toliko brz. Idemo malo da skupljamo kučke. Ove! Ovo je rurnjava.
Da, nije samo za voženje kola, ima i helikoptere. Pregazi ljude. Bip bip. A ko je dalje živo, brat? Tako je. Ja hoću da vozim Ferrari. Kako brzo ovaj Ferrari. A možda preveći i kola. Ja sam brži od helikoptera. Opa. Na vatri sam. Ovo je prvi put. Ferrari. Ovdje ćemo da se zaustavimo. Od kola idemo sada pucamo idemo sada pucamo. Vozim helikopter. Tako je. Uništi. Tako je, pao si dole. Hola, mignon! Bum, uništen. Kako su ovo grafike, brate. Dosta previše helikoptera, ko da mogu oni da me sruše. Znači zapalimo autobus. Sve zapaljeno. Ono pešak živi. Bum. Gdje mi je Ferrari, bre? Kvantetant. Nantant. Alo, si lud? Vad lud ja. Tako je, beži ženo, tako je. Tako je. Ovo se zaglavilo. Pa nemam. Što? Ovo je beže na planinu. To mi baš trebalo.
So, isto za